Ekipa Glasa javnosti nalazi se u selu Popovići kod Rače. Razgovaramo sa Sanjom Janković, majkom 11 dece. Ona ima 9 sinova i 2 ćerke. Od kada je rodila prvo dete nije dobila nikakvu pomoć od države. Dobar dan, Sanja. Dobar dan. Da li ste pokušali da pitate za dečiji dodatak u socijalnom? Pa pitali smo. Oni su nam rekli, pošto se bavimo poljoprivredom, imamo registrovano poljoprivredno gazdinstvo, dosta obrađujemo zemlje i zato nemamo kao nikakvu pomoć. A koliko zemlje imate? Oko 170 hektara obrađuje, 30 je naše, a ovo je pod zakup. Recite mi, da li ste dobijali do 4. deteta neki dodatak? Da, do 4. deteta jesmo od države. A šta je bilo kada ste rodili 5. dete? Pa rekli su da nema nikakva prava i da se 5. dete smatra luksuzom. Recite mi, da li ste od opštine Rača dobili bilo kakvu pomoć? Da, jesmo. To je jednokratna pomoć za svako dete kad je rođeno. A koliko ona iznosi? Pa oko, zavisi, 170-200 hiljada. Za zadnje je bilo 240 hiljada. Po svakom detetu? Da. Da li se to povećavalo? Ne. Uvek je bilo Da, isto? isto cifra. A recite mi, da li vaše deca imaju nekih pogodnosti u školi? Pa samo besplatne udžbenike imaju i to je to. Recite mi, kako se organizujete sa 11 dece? Pa super, lepo. A kako oni idu u školu? Koliko im je udaljena škola? 3,5 kilometra idu. Vozim ih i to vozim, pošto nema prevoza. A čime se deca bave osim toga što idu u školu? Pa kući pomažu i ovako nešto. A kako izgleda jedan vaš dan? Po ujutru stanu, doručak, u školi, vraćaju se, ručak, pomognu kako nešto treba i to je to. Rekli ste da su mnogi dolazili kod vas. Šta je bio razlog njihove posjeti? Ne znam, ja baš. Verovatno to što imate 11 dece i Da. da li vam oni pomažu u poljoprivredi? Pomažu svem. Svem. Da.